Šalom i dobrodošli na Vjerafta Izrael, jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadam se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš profesor dr. Baruch deli ekspoziciono poučavanje iz Biblije. Dr. Baruch je profesor na Zera Avraham institutu baziran u Izraelu. Iako su svi kursevi poučavani na hebrejskom, u institutu dr. Baruch je srećan da na vašem jeziku podeli. Da nađete više o našem radu, posetite nas na naš website loveisrael.org, jedna reč, loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Biblija kaže, koliko je do vas, budite u miru sa svim ljudima. Ponekad ljudi, iako osjećaju da su nevini, da nisu učinili ništa loše, ipak kažu, žao mi. Zašto? Odgovor je, zato što ne žele da nastave da žive u toj napetosti. Isceljenje odnosa im je važnije od toga šta bi mogli da pretrpe ili šta bi morali da učine ili da kažu da bi do tog pomirenja došlo. Ovo je dobar primer onoga što ćemo večeras vidjeti u našem proučavanju. Uzmite svoju Bibliju i pogledajte sa mnom sljedeće poglavlje, 32. poglavlje u prvoj knjizi Mojsijevoj. Knjiga Postanja, 32. poglavlje. Uglavnom, događaj između Lavana i Jakova su završeni. U ovom prvom stihu samo ćemo vidjeti njihov rastanak. Pogledajmo zajedno Postanje, 32. poglavlje, počevši od prvog stiha. A ujutru rano usta Lavan i izljubi svoju unučad i kćeri svoje i blagoslovi ih, pa otide i vrati se u svoje mesto. Kraj priče. Lavan ne učestvuje više u ovom izveštaju. A sada, kada je to poglavlje završeno, prelazimo na novo poglavlje koje se tiče Isava i Jakova. Posebnu pažnju posvećujemo ovoj dvojici muškaraca, ovoj braći blizancima, kada je reč o pravu prvenstva i blagoslovu koji je deo tog prava. Sećate se, iako je Isav bio prvorođen, zbog svoje nespremnosti da sarađuje sa Bogom, da posmatra stvari iz Božije perspektive i da da pravi značaj onome što Bog smatra izuzetno važnim, vidjeli smo kako je Jakov želeo to pravo. I kupio ga je od njega i otišao kod svog oca da dobije taj blagoslov, kako bi nastavio nasljedstvo, to jest poziv ovog saveza sa Bogom. Da bude upotrebljen od Boga, kako bi se Božiji ciljevi i Božiji planovi i konačni ishod tog saveza ostvarili. Pogledajmo sljedeći stih. I Jakov je otišao svojim putem. I sada vidimo jedan veoma značajan izraz. Većinu puta, ako ne čitate izvorni jezik, hebrejski u slučaju Starog zaveta, promaći će vam ovo. Jer engleski prevodi uglavnom koriste slobodniji pristup i neće naglasiti jedinstvenost tog izraza. U pitanju je isti izraz koji se još javlja u Postanju 28. poglavlju. Kada je Jakov napustio zemlju Hanan i započeo čitav taj proces odlaska u Haran, u potragu za ženom, bežeći od Isava koji je želeo da ga ubije. I setit ćete se da je tada došao na jedno mesto, na posebno mesto, i tamo piše da je bukvalno udario u to mesto. Mi bismo rekli da je tamo prenoćio ili da je tamo stigao, ali na hebrejskom jeziku koristi se reč i koristi se nekoliko puta, to je reč levgoa, što znači udariti. I neobično je i upadljivo je, jer je to specifična upotreba te reči. Zatim, kada dođemo do drugog stiha, na kraju stiha piše
ויפגעו בו מלאכי אלוהים. I anđeli Božji udariše u njega. Sada svestan sam da u vašim prevodima to sigurno ne piše tako, ali to bukvalno znači oni su ga susreli, naišli na njega, ali uz vrlo snažan i jedinstveni izraz. A koji je smisao tog izraza? Jedinstvenost 28. poglavlja i jedinstvenost 32. poglavlja se sada spajaju kako bi obavestila čitaoca da se priča o Jakovu i njegovom pozivu, svrsi koju smo otkrili u 28. poglavlju. Sada se obnavlja, jer se Jakov vraća u obećanu zemlju, to jest u zemlju Izrael. Dakle, nastavljamo Božje delo u Jakovljevom životu. I prelazimo sada na 3. stih. A kada ih ugleda Jakov, reče: מחנה אלוהים זה. Ovo je logor Božji. Dakle, Jakov se vraća i nalazi se na vrlo posebnom mestu koje prepoznaje jer vidi anđele. Koje anđele? Ako se sećate, Jakov je imao san, imao je viziju. I video je na Sumlam, odnosno na merdevinama, po kojima su Božji anđeli uzlazili i silazili. Dakle, anđeli. I sada na ovom mestu ponovo se susreće sa anđelima. I shvata da je ovo posebno mesto, da je ovo Božji logor. Mesto gde Bog prebiva. Mesto gde je njegovo prisustvo izraženo na poseban način. I treba da zastanemo i da razmislimo gde je Bog. Jedan od izraza koji koristimo za Boga jeste hamakom, što bukvalno znači mesto. I ovaj izraz hamakom poručuje nam da je Bog svuda, na svakom mestu. Ipak postoje određena mesta na kojim se Bog na poseban način ispoljava, gde je njegovo prisustvo snažnije i jedinstveno. Jedno od tih mesta je, na primer, Jerusalim, konkretno brdo hrama u svetinji nad svetinjama, koje nazivamo Božja kuća. I slično tome ovde nalazimo još jednu referencu na posebno Božije prisustvo. I zato Jakov kaže: ovo je logor Božji. I nazva to mesto Mahanajem. Sada ovde nailazimo na problem. Ovo nije ispravan hebrejski. Kasnije ćemo vidjeti da reč za logor na hebrejskom je mahane, pa bismo očekivali da bude mahanot. I kasnije će i biti tako. Ali ovo menja završetak kraja množine i trebalo bi da bude ot, ali koristi se eim. I naglasak ovde je na tome da ova jedinstvenost, promena u množini iz onoga što bismo očekivali u nešto neočekivano, služi tome da dodatno naglasi značenje. Dakle, reč je proširena u odnosu na uobičajeni oblik množine i dobija jedinstveni završetak kako bi čitaocu poručila da je to mesto izvan ove dimenzije. Jer je Bog na poseban način prisutan, jedinstveno prisutan na tom mestu. Pređemo na 4. stih. I Jakov je poslao malahim. Sada, to je ta ista reč koja se koristi za anđele, ali moramo razumeti nešto. I reč za anđela je reč malak i može biti anđeo onako kako bi ga obično zamišljali sa oreolom i krilima, ali ista ta reč može jednostavno značiti glasnik, odnosno neko ko je poslat sa zadatkom. I ovde ne govorimo o nebeskim anđelima, već o običnim ljudima koji su poslati da obave određeni zadatak. Pročitajmo još jednom 4. stih. I Jakov posla pred sobom glasnike ka Isavu.
ka Isavu bratu svome u zemlju Sair, krajinu Edomsku. Sada ovo je važno jer nam otkriva jednu ključnu činjenicu koju treba da razumemo. Iznova i iznova u pismu vidimo kako se zemlja Hanan pretvara u zemlju Izrael. Poznato je kao i obećana zemlja, jer je boravak Izraela, ovde mislim na jevrejski narod, u toj zemlji neophodan za ostvarenje Božijih obećanja. I ovde govorim posebno na obećanja koje se odnose na Božije carstvo, da bi se carstvo ostvarilo kao stvarnost. Zato se Jakov vraća u tu zemlju, u zemlju Izrael. I ne vraća se sam, niti samo sa suprugom, već kao što ćemo videti sa celim narodom. Sa sobom vodi narod, koji će postati porodica, deca, sinovi Jakova, a od njih će nastati narod Izrael. Dakle, šta se ovde dešava? Zemlja Izrael će primiti narod Izraela. I to je povezano sa Božijim obećanjima. Čitamo još jednom 4. stih. I Jakov posla pred sobom glasnike ka Isavu bratu svome u zemlju Sair. Isav ne živi u zemlji obećanja. On je napustio obećanje i sada živi na drugom mestu, u Sairu, u krajinu Edomsku. Sada Edom je važan. Goru Sair nalazimo u pismu. Na primer, u knjizi proroka Jezekilja. Mislim da je u 35. poglavlju. Bog će u posljednjim danima uništiti ovo mesto koje se zove Sair. Drugo, Edom je večiti neprijatelj Boga. Dakle, vidimo sledeće. Kada odbacimo Božije obećanja, kada se pobunimo protiv Božijeg poziva, kada zapostavimo Božije nasledstvo, doživećemo Božiji sud. Dakle, ove dve stvari, Seir i Edom, ove dve stvari nam govore mnogo o Isavu i njegovoj perspektivi. On nije posvećen Božijim stvarima. Čitamo 5. stih. I zapovedi im govoreći, ovako kažite, i ko ovde govori, Jakov govori. Jakov kaže, zapovedi im govoreći, ovako kažete, i ovde se koriste reč Adoni. Ne Adonai, već Adoni. Adonai je termin koji se koristi za Gospoda Boga. Adoni je izraz koji se koristi za osobu na položaju autoriteta. To je izraz poštovanja i lojalnosti. I Jakov pokušava da poruči svom bratu, za koga Novi Zavet kaže da je zao i izopačen čovek. Ono što Jakov želi da mu kaže je sledeće. Ja sam odan, nisam protiv tebe, moja namera, moje ponašanje, kako sada, tako i ranije, nikada nisu bili protiv tebe. Nemam problema sa tim što si ti moj stariji brat, a ja tvoj mlađi verni brat. Nikada nisam osporavao taj odnos. Ovo je jako važna izjava. I zapovedi im govoreći, ovako kažite gospodaru mom Isavu. Sluga tvoj Jakov ovako kaže. Dakle, Jakov sebe naziva slugom. To je izraz poniznosti, lojalnosti, izraz kojim poručuje nisam ti neprijatelj. Pogledajmo ponovo. Sluga tvoj Jakov ovako kaže. Kod Lavana sam dugo živeo. Sada, naravno, Isav i Jakov su iz iste porodice, imaju istu majku i svakako su znali za svog ujku Lavana. I kaže, otišao sam i ostao kod Lavana, nastavimo da čitamo, i zadržao sam se tamo do sada, što znači da je bio zadržan na tom mestu do tog trenutka. Ne govori da je želeo da se odvoji od Isava, niti da je otišao zbog ljutnje. Jednostavno bio je zadržan kod njihovog ujaka.
Pogledajmo 6. stih. I stekao sam goveda, magaraca i ovaca, slugu i sluškinja, i želim to da javim svom gospodaru, kako bih našao milost u tvojim očima, ili naklonost. Dakle, ovde Jakov traži naklonost od Isava. Kako da razumemo tu milost ili naklonost? Jedna od namena ove reči, na hebrejskom se koristi reč hen, nije hesed, već hen. Jedna od svrha ove reči je uspostavljanje odnosa. To je reč pomirenja. Dakle, kroz prvi deo 32. poglavlja vidjet ćemo Jakova kako deluje, kako se ponaša i preduzima korake sa ciljem da dođe do pomirenja između njega i Isava. Međutim, kako komentatori ističu, to pomirenje se može tumačiti i kao pokušaj da se Isav pomiri sa Bogom. Postavlja se pitanje da li Isav uopšte želi pomirenje sa Bogom. Da li Isav želi da vidi stvari iz Božije perspektive? Pogledajmo 7. stih. I vratiše se glasnici ka Jakovu i rekoše mu: idosmo do brata tvoga Isava i eto, on ti ide u susret. Dakle, drugim rečima, sreli smo ga i sada dolazi da te sretne. Ali nešto ovde posebno upada u oči. Tekst kaže: šta to znači? Arba, meod. To znači 400 ljudi ide sa njim. Ovo je važno jer nagoveštava nešto. Ovde imamo primer naracije. Šta je naracija? Moramo uvek imati na umu da je Biblija književno delo. Da li je nadahnuta od Boga? Da, jeste. Da li je sveta? Da. Da li je jedinstvena? Apsolutno. Ali je i dalje literatura. I to je dobro, jer možemo da je posmatramo i razumemo Božije otkrivenje ako razumemo literaturu. Tora je često jednostavno narativna. To znači da pripoveda priču. Pripovedač upravo to i radi. On priča priču. Ali naracija može imati i proročanske implikacije. I to je slučaj sa ovim odlomkom. Govorili smo o broju 4, to je globalni broj. Ono simbolizuje svet. Dakle, 400 ljudi sa njim, 400 ljudi sa njim, to nam govori da je ceo svet uz Isava. I to će kasnije biti potvrđeno u proročkim spisima Starog Zaveta, kada budemo pozvani da shvatimo i da budemo obavešteni da će svet stati na stranu Isava, na stranu Edoma, i krenuti u rat protiv Jakova, to jest Izraela, ili u posljednjim danima protiv Izraelaca i države Izrael, naroda Izraela. Dakle, i ovo ima proročanski značaj. I Isav dolazi da te sretne i sa njim je 400 ljudi. Čitamo 8. stih. A Jakov se uplaši jako. A sledeća reč označava nevolju, ali u glagolskom obliku. Dakle, bio je uznemiren. I šta je učinio? Pa razdeli svoje ljude i ovce i goveda i kamile u... Sada, evo šta je ovde zanimljivo. To što koristi izraz mahanot. Mahanot znači logori ili kampovi. Već smo naišli na tu reč ranije, kada smo čitali kraj stiha gde piše
Ime tog mesta Mahanajem. Mahanajem je množina, ali nije gramatički uobičajena, jer ispravan oblik glasi Mahanot, što je muški rod, ali uzima ženski nastavak. To je jedinstveno i predstavlja izuzetak. Dakle, činjenica da se na kraju 3. stiha kaže Mahanajem, a ne Mahanot, ima značenje, a o tome smo već govorili. Ali ovde imamo standardni, prirodni oblik. Jedan ima duhovne, a druge prirodne konotacije. 9. stih. Pa je onda rekao, ako Isav dođe i napadne jedan logor, drugi logor će uspeti da pobegne. Vrlo je jednostavno. Kaže da će podeliti sve što ima na 2 logora. Kako bi, ako Isav, setimo se koja je njegova svrha bila. Posljednji put kada je bilo reč o Isavu i Jakovu, Isav je hteo da ubije Jakova. Dakle, Jakov se prisjeća toga i činjenica da dolazi sa 400 ljudi, zašto ne dolazi sam? Zašto ne dođe sam i sa nekoliko slugu? Kada povedete 400 ljudi, to je slika rata. Međutim, vidjet ćemo da dolazi do promene. Jasno je da Isav dolazi na agresivan način. Što se vidi iz činjenice da je Jakov bio uplašen, veoma uplašen. Dakle, vidimo ovde u 9. stihu da on deli svoj logor na 2 dela. 10. stih. I reče Jakov, Bože oca mog Avrama i Bože oca moga Isaka, Gospode, koji si mi kazao, vrati se u zemlju svoju i u rod svoj, i ja ću ti biti dobrotvor. Bukvalno, učinit ću ti dobro. Sada ovo je vrlo bogat izraz i moramo ovo pravilno prevesti. Jakov nešto čini. Osjeća se ugroženo. Osjeća strah. I šta radi? Daje nam savršen primjer. Zato što ono što on namerava da uradi jeste da pokaže ispravan duhovni princip usred straha. On tvrdi, on ponavlja, podsjeća na Božije obećanje. Još od Postanja 28. poglavlja, Bog mu je rekao, izlaziš iz ove zemlje, ali ću te vratiti nazad. A kada se vratiš u tu zemlju, Bog će nastaviti sa ovim proročkim obećanjima, ovim pozivom, ovim Božijim planom. I zato on još jednom podsjeća Boga. I reče Jakov, Bože oca mog Avrama i Bože oca mog Isaka, Gospode, koji si mi kazao, bukvalno, onaj koji govori, i to stavlja u sadašnjem vremenu. Možemo čak i reći da je ovde u pitanju sadašnji particip zbog hej, idi ja, jer je tu prisutan određeni član. I po mom mišljenju, to nam omogućava da razlikujemo sadašnje vreme od participa upravo zahvaljujući tom određenom članu, slovo hej. Ako vam je ovo zbunjujuće, trebalo bi da pohađate naš kurs hebrejskog jezika, jer bi vam to pojednostavilo ovu istinu. Particip služi da nešto opiše, da prikaže šta se dešava. Hebrejski izraz za particip je benoni i potiče od hebrejske reči koja znači između. Particip je dakle između prideva i glagola. Mogli bismo reći da je particip opisni glagol, jer pridev opisuje, modifikuje na opisni način. Dakle, ono što se ovde dešava jeste da se gramatika koristi kako bi nam pokazala da je Gospod opisan kao onaj koji govori meni. Ne samo u prošlosti, nego i sada. Betok,
Drugim rečima, to je još uvek važi. Dakle, Gospod, onaj koji mi govori, vrati se u svoju zemlju, u mesto svog rođenja i kaže, učinit ću ti dobro. Sada to na engleskom prevodu zahteva više reči, ali na hebrejskom je to jedna reč. Vej eitiva, što je glagol za činiti dobro. To je buduće vreme, prvo lice jednine, učinit ću dobro sa tobom. Ne tebi, ne za tebe, već sa tobom. Što znači da ovo ima šire posledice od samog Jakova. Ima svetske posledice. Govori o dolasku carstva na ovu zemlju. Pređimo na 11. stih. Sada imamo tu reč kenton ti. Kenton ti dolazi od hebrejske reči katan, što znači mali. I ono što ovde kaže kao mali, se ovde odnosi na poniznost. Dakle, on zapravo govori, postao sam mali, u smislu ponizan zbog svega hesed, reči o množini hasedim, zbog sve te milosti i ljubavi, savezne vernosti koju si mi pokazao. To me je ponizilo, a upravo to i čini Božija blagodat. Reč hesed u množini, hasadim, govori o izobilju Božije milosti. I ta milost ponizuje. I to je ono što je uradilo Jakovu. Postao sam ponizan zbog sve tvoje milosti i sve istine koju si pokazao svom sluzi. Jer kaže, moj štap je prošao preko Jordana, to jest reke Jordan, i sada, kaže, postao sam 2 logora. Drugim rečima, moj štap je prešao ovu reku Jordan, to znači izašao sam iz zemlje. A sada se vraćam i bio si veran, ono što si rekao bilo je istinito i govorio si da će narod izaći iz bedra Avrama, Isaka i mene. I sada, evo, vraćam se i sa mnom su 2 logora u izobilju. Čitamo 12. stih. Sada upućuje molitvu Bogu i kaže, spasi me, molim te, iz ruke mog brata, iz ruke Isava, jer se bojim njega, da ne dođe i udari me, i majku, i decu. To jest, sve što mi je drago. 13. stih. A ti si rekao, zaista ću učiniti dobro sa tobom i umnožit ću tvoje potomstvo kao pesak na obali mora, koje se ne može izbrojati od množine. Ovo je sjajan primer Jakova, koji usred straha jednostavno priziva Božija obećanja. Kaže, Bože, ti si rekao da ću postati veliki narod. U tolikom broju da se ne može izbrojati zbog svog obilja. Šta to čini? Ne samo da donosi utehu Jakovu, kada se seća tih obećanja Božjih, nego i podsjeća čitaoca da je upravo Jakov onaj koga će Bog upotrebiti da ispuni svoje namere. To nam tekst jasno i glasno poručuje. Pređemo na 14. stih. I prenoćio je tamo, to jest spavao je, to se podrazumeva iz glagola prenoćio. Na savremenom hebrejskom imamo reč malon, što znači hotel. I šta radite u hotelu? Spavate. Dakle, on je te noći prenoćio tamo i šta se dogodilo? I uzeo je ono što mu je došlo u ruke. Dakle, dok je bio tamo, uzeo ono što mu je došlo u ruke i učinio je nešto. Uzeo je dar za svog brata Isava. To je ono što je uradio. Uzeo je ono što je primio kako bi to dao svom bratu. Zašto? Zato što je to poziv Izraela, da bude blagoslov, da uzme ono što je Bog dao Izraelu
i da to podeli sa onima koji ne veruju. A najveći dar koji je Bog dao Izraelu jeste poruka Evanđelja, koja je usmerena na Mesiju Ješuvu. Isav kao predstavnik nevernika, buntovnika, Izrael treba da mu priđe i upravo to Jakov ovde čini. I ovde imamo reč mintha, što znači dar, ali ima duhovnu konotaciju. 15. stih. Dakle, koji je bio taj dar? 200 koza i 200 jaraca. I nalazimo da piše Matajim, takođe 200 ovaca i 20 ovnova. Čitamo 16. stih. 30 kamila dojilica i njihove mlade, 40 krava i 10 bikova, 20 magaraca i 10 magarica. Dakle, dao je sve te darove svom bratu. I dalje vidimo da piše da ih je predao u ruke svojih slugu, tih glasnika, i to je učinio po Eider, što je reč koja u ovom kontekstu označava stado ili grupu. On razdvaja sve ove stvari u grupe, što je idiomatsko značenje reči Eider. I predade ih slugama svojim, svako stado napose, i reče slugama: idite napred predamnom, ostavljajući dosta mesta između jednog stada i drugog, između svakog Eider. Dakle, poenta je da su svi oni išli ispred njega i razdvojio ih je u više grupa. I šta se dešava? Pogledajmo 18. stih. I zapovedi prvom govoreći, kada sretneš Isava, mog brata, pa te zapita, čiji si i kuda ideš i čije je to što goniš pred sobom. 19. stih. A ti reci, sluge tvog Jakova, a ovo šalje na dar gospodaru svom Isavu. A eto, i sam ide za nama. Dakle, svaki put kada neka od grupa naiđe na Isava, on će pitati, ko si ti, šta je ovo, čiji si i kuda ideš? A odgovor će biti, to je dar od tvog sluge Jakova i on dolazi odmah iza nas. I koji je cilj iza svega toga? Dar za darom, dar za darom. To je način da Jakov izrazi ljubav prema Isavu, jer mu je on stariji brat. Pređemo dalje, pogledajmo 20. stih. I tako zapovedi i drugima i trećem i svima koji iđehu za stadom i reče, tako kažite Isavu kada naiđete na njega. Baš kao što smo rekli. Sada pređemo na 21. stih. I još kaže, eto Jakov sluga tvoj ide za nama, jer govoriše, i evo nečeg važnog. Kada dođemo do 21. stiha, imamo jedan veoma značajan izraz i važno je kako ćemo ga razumeti. Reč koja se koristi je lehaper. I u imenici, ali ovde je glagol, ali se koristi i imenica kapara, što znači pomirenje. Često pomirenje vezujemo isključivo za duhovnu dimenziju. Iako ono često jeste duhovne prirode. U suštini pomirenje znači pokriće. To je nešto što ima za cilj da prikrije nešto drugo. To je postupak često ponovljen ili odredba koja ima svrhu pomirenja. To je glavna poenta, pomirenje. Suočavanje sa nečim iz prošlosti. I ono što ovde nalazimo je, pogledajmo pažljivo, Jakov govori,
Kada ga sretnete, recite mu i ovo. Tvoj sluga Jakov ide za nama, jer je rekao, i ovdje se koristi reč, a kapora panav, be mintcha ha holechet lefanai, ve'acharechen ar'ei panav, ula yisa panai. Dakle, ovo je važno. Pročitao sam na hebrejskom da bi ga preveli bukvalno. Dakle, šta je ono što Jakov želi? Da prikrije, da reši i da obezbedi nešto što će izlečiti ovaj odnos. I on kaže da on želi da pokrije njegovo lice. Sada to nema smisla na engleskom jeziku, ali se zapravo odnosi na lice, kao simbol naklonosti. Dakle, on kaže da želi da se suoči sa problemom kako bi mogli da obnove odnos, da bi mogao da pronađe naklonost kod njega. I zato pred njega dolazi poklon i tek nakon tog poklona on se nada da će vidjeti njegovo lice. To je njegova nada. Da će vidjeti njegovo lice i vidjeti nečije lice znači biti blagosloven. On se nada da će ga Isav blagosloviti. Zašto? Zbog njegove poniznosti i njegove želje da podeli sa Isavom. Ne zato što je želeo da mu nešto oduzme, već zato što ga je zanimalo Božija volja. I na kraju 21. stiha stoji, Ula yisa panai. u vašoj Bibliji možda stoji, možda će mi oprostiti. Ali reč nasa može se koristiti u odnosu opraštanja, ali bukvalno znači podignuti ili ukloniti. I ovdje se radi o tome da podigne moje lice, što je izraz ohrabrenja. Ako pogledate dobar hebrejski rečnik, onaj koji koristi hebrejske reči za definicije, vidjet ćete da fraza nasa panim ima značenje ohrabrenja. Jakov želi da ga Isav ohrabri u ovome. I šta on radi? On pokušava da pokaže da ovo nije vezano za fizičko bogatstvo, niti za nasljedstvo imovine od njegovog oca, već za nastavak Božijeg poziva koji je njegov otac imao. A činjenica je da je već utvrđeno da je Isav mrzeo taj aspekt prvenaštva. Pogledajmo sada 22. stih, posljednji stih. I dar prođe ispred njega. Dakle, pokloni su stigli pred Isava, ali Jakov je te noći prenoćio u Mahanej. Dakle, ono što ovdje vidimo je da su pokloni došli do Isava, ali Jakov je ostao te noći u logoru. Sačekao je do jutra pre nego što se sreo sa Isavom. I šta je radio te noći? To je srž onoga o čemu ćemo govoriti sljedeće nedelje kada nastavimo ovu priču. I pre nego što donesete bilo kakav zaključak o našem današnjem proučavanju i svemu što smo podelili, morate obratiti pažnju na ono što će se desiti sljedeće nedelje. I šta je Jakov uradio te noći, i šta se dogodilo te noći, i kakvu je poruku od Boga primio, i kako je to dovelo do slavnog ishoda, do ostvarenja Božije volje. Sve to ostavljam za sljedeću nedelju, kada se ponovo okupimo i budemo proučavali drugu polovinu Postanja 32. poglavlja. Do tada, neka vas Bog blagoslovi, šalom iz Izraela.
Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radio izdanje loveisrael.org. Opet da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici loveisrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje, neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesiji Jošuji dok hodate sa njim. Šalom iz Izraela.